Evo, imali smo jednu uvodnu pesmu, anđeosku za početak, naravno. Zdravo svima, dobrodošli, dobar dan. Hvala vam što ste tu. Kao što sam vam već i rekao, u današnjem live-u imat ću jednu moju jako dragu gošću, mog ovozemaljskog anđela, koja se igrom slučaja, jel te, zove Anđela. I ona je moj današnji gost u ovom live-u koji sam ja nazvao Razgovor sa mojim anđelom. Sada ću zamoliti Anđelu, vidim da je stigla. Zamolit ću te da pošalješ dole poziv da mogu da te uključim. Pored chat boxa imaš ovu kamericu sa znakom plus i tu mi pošalji poziv da mogu da te uključim live. Nadam se da ste vi svi dobro. Da uživate u ovim danima, izgleda da nam ponovo dolaze lepi dani i još malo ovog divnog sunca. Baš je predivno upijati zrake sunca. Zdravo svima. Ok, Anđela, možeš li da mi kažeš da li uspevaš da se snađeš? Ne vidim te dole. Meni je inače danas jako lep dan i krenuo je prilično turbulentno od samog početka. Svašta nešto lepo se dešava, krčka, kuva, kreira i manifestuje naravno. Tako da se baš radujem svemu novome što dolazi. Ok, evo vidim poziv za moju. Sada trebalo da se priključi. Ok. Hej, tu si. Tu sam, čao. Čao, čao, dobrodošla. Bolje te našla, anđele moj. E, reci mi samo, jel me vidiš dobro, čuješ dobro, pošto Instagram da, vidim se ječe sliku. Jel, evo, pitat ćemo okay? Ljude, ne znam da li je vi čujete, ja te savršeno čujem i vidim. Da, odlično. I ja tebe isto, isto. Pa tu smo, ej. Tu smo, napokon smo ugrabili vremena i napokon smo se dogovorili oko termina da se nađemo. Da, i da porazgovaramo malo ovdje. Meni je uvijek zadovoljstvo da te vidim. Hvala ti što si prihvatila poziv i hvala ti što si tu. Uvek, uvek, uvek. Tebi sam i u porukama rekla da mi je ovo prvo uključenje live od kako sam otvorila ovu stranicu. I baš sam onako razmišljala, Bože, kako je moglo bolje nego da to prvo uključenje i taj prvi live bude baš sa tobom. Tako da hvala tebi što si me pozvao. Prosto, ne znam, mnogo sam se radovala ovom danu i evo, konačno smo tu. Tako da, da znači. I hvala ti za pesmu. Nisam očekivala pesmu. E, ona me ono kao, ok, ono, namjera je da me rasplače u samom startu. Pa ti znaš da ja to radim, ide namjerno. Da, da, i odlično ti ide. Pre nego što krenemo mi sa našim besedama, evo, daću ti malo prostora kao moje gošći da čisto kažeš nešto o sebi, šta god je tebi na duši i kako god želiš da se predstaviš. Pa izvoli. Hvala, hvala. Joj, to predstavljanje mi je uvijek onaj kao teži moment bilo kog razgovora i mislim da ćeš ti to dobro i razumeti kao i ljudi koji su sa nama. I da, pozdravljam sve ljude koji nam se priključuju i koji će biti tu. Pa zovem se Anđela i ono kao to je nenamjerno u odnosu na to da me ti... To ti misliš. ...doviš na anđelima, da, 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 ali svakako ima svoj razlog. I ono, ne volim baš da se predstavljam kroz te neke titule, zato što, ono, svesna sam da nismo svoje titule i da nismo te svoje etikete. Međutim, da, činjenica je da smo u fizičkom svetu i da one igraju neku važnu ulogu za nas. Ali ono u što ja duboko verujem i kako ja sebe zaista doživljavam, ali tako gledam i na čitav svijet oko sebe i na tebe i na sve ljude koji su na ovoj divnoj planeti, to je da smo duše. Duše koje su na ovu planetu Zemlju došle radi iskustva i zaista sebe tako doživljavam. I onda nosim to ime Anđela i ono, evo, tumač sam arhetipova, ne bih ono sada idem naširoko čim se sve bavim, jer ovo je najvažnije, tumačim arhetipove, kanališem poruku arhetipova, naših predaka, naše duše i onako, pa mogu slobodno reći da sam čitav život na neki način osjećala poziv za to i da ga konačno živim i baš se onako osjećam u ovom trenutku života kao da baš živim svoju svrhu. I to je ono što me čini jednom srećnom devojčicom na ovoj planeti. Tako zaista sebe doživljavam. Predivno.
Znaš da osjećam svaku tvoju reč i da zaista rezonujem sa tim što ti govoriš, Da. jer u biti negde i jeste najbitnije da mi naučimo da kroz ovaj život idemo sa lakoćom i da se igramo. I to je vrlo često izazovno, znaš i sama, jer dolaze nam izazovi, tu smo da učimo, tu smo da doživimo ekspanziju i da naučimo nešto iz tih lekcija. Ali uprkos tome zaista treba naučiti da ono kao dete idemo kroz život. Mislim, meni je to lično bio ključ svega. Znači da, kao što si ti rekla, to što ti radiš, da tebe to zabavlja, da tebi bude zabavno, da ti uživaš u tome. Tako je. Ali Tako je. baš onako sad nekim dečjim pristupom, bez onog, joj, sad mi je to obaveza, ja moram ovo da završavam. Ne. Tako da u tom smislu te bukvalno razumem, zato što se to i meni dešava sa mojom praksom, baš na isti način, po prvi put u životu, kao što kažeš, toliko stvari nas je pre toga pripremalo baš za taj korak, Da. da ono, tada, kao da ne, nije da nemaš izbora, imaš izbora, ali ne želiš ništa drugo u svom životu, osim toga da radiš i da radiš na taj način, da kreiraš, da ljudima širiš znanja, da ti upiješ znanja od drugih ljudi. Da, u stvari, ono, kad mi bilo ko kad me pita kako kao da znam da li sam na pravom putu i da li je ovo za mene ili bilo šta. Mislim, kod mene je to jednostavno, da li osjećaš radost ili ne. I mislim da je to ono čemu i unutrašnje dete i teži, što je poenta unutrašnjeg deteta, to je da slijedi igru, da slijedi radost. I ja vrlo često, Apsolutno. onako, i kad, na primjer, kad tumačim arhetipove i kad radim sa ljudima, vrlo često im kažem da koliko god, na primjer, povezivanje sa sobom, sa arhetipovima, sa dušom, bilo onako duboko, intenzivno, ponekad emotivno, ponekad i bolno, da u svemu tome uvek unesu igru i da nađu metode koje će ih onako radovati dok to rade, koji će im dopuštati u stvari da se igraju, da istražuju sebe na taj način. Jer kod mene je zaista igra nešto što volim tako da živim život, volim tako da radim na sebi i uopšte mi kao, znaš, ono, vjerojatno si čuo puno puta, jo, kao rad na sebi je, ne znam, mnogo težak ili, ne znam, to sad mora biti nešto mnogo komplikovano ili nemam pojma. Kod mene nije, zato što mislim da sam baš onako vrlo brzo shvatila da rad na sebi može biti jedna predivna igra, kao i rad sa ljudima, kao bilo šta. I ako pristupimo na taj način kroz radost i kroz igru, onda ništa nije mukotrpno. Da, ima svoje izazove, da, činjenica. Nije uvek lako ni biti u toj igri, jer nismo naučeni. Mislim, udaljili smo se od te igre, udaljili smo se od tog svog unutrašnjeg deteta i ponekad taj povratak zna biti i bolan, i intenzivan, i emotivan, ali ako znamo ka čemu idemo i ako znamo šta nam je suština i poenta, onda taj put itekako vredi. Upravo, da. Mislim, rast i ekspanzija i prosto transformacija su vrlo često bolni. Da, I u da. mnogim slučajevima ljudi to i ne spominju, zato što nama ponekad na ličnom nivou jako teško da govorimo o tome. Zato ja uvek cenim ljude poput tebe i poput mene, bez ni malo lažne skromnosti, koji zaista izađu i daju svoje srce na dlan, bukvalno govore o svojim izazovima, govore o načinu na koji su porasli, koji su način na koji su prošli kroz neki izazov, jer to je baš jako bitna stvar. Mnogo je bitno da ljudi vide da smo mi obični ljudi. Jer imam utisak da mnogi ljudi koji nas prate, ima ljudi koji gledaju nas kao da, znaš, ono kao, wow, ovi ljudi su prošli igricu, znaš. O ne, Bukvalo, kao, samo smo na jednom super, ali nivou su dakle za zapravo. svoje svrhe, nema ništa više, idu, uživaju, teraju, rade, ali Ne, uopšte to nije tako. Znači, to je daleko izazovnije i stalno ima izazova. Samo je bitna ta naša percepcija da mi gledamo na život ne ružičastim očima. Više, mislim, ružičastim očima to mi je nekako idealizacija. Ali ovo je očima slažem. deteta. Dete ne idealizuje, dete je realistično. Dete zna da Itekako. je sve sadašnji trenutak i da samo postoji sadašnji trenutak i njemu ništa više nije potrebno. Zato i učimo toliko od dece i ti kroz svoj rad i kroz sve život. Znaš kako, baš mi je drago da si pomenuo te izazove i te teške trenutke. Baš neki dan kad smo se čuli preko glasovnih poruka i ja sam tebi rekla kao, e, gulim krompir i slušam glasovni, ti se tu nasmejao kao, i ono, ja, anđeli gule krompir. Rekao, da, ono, da, i čiste kuću i sve rade bukvalno. I u stvari, kad si pomenuo te ružičaste naočare, zapravo, znaš kako, ja na te izazove i zašto u stvari pričam o tim izazovima, kao ne javim se tu da bi ljudima se iskukala kako imam neki životni problem sad i kao, znaš, nego upravo zbog toga da približim, jer znam koliko su meni značili ljudi koji su pričali o sebi na taj način,
da upravo kroz te izazove, kroz te probleme, to i jeste suština momenta našeg rasta. Bez njih, ja kažem, mi da smo odlučili da nemamo te životne izazove i sve te probleme, mi ne bismo došli na planetu Zemlju, jer poenta i dolaska nije da bismo živjeli u problemu, nego da bismo kroz iste spoznavali, kreirali i stvarali sebe. I zato mi je važno negde da ljudima predstavim onako neki svoj svakodnevni život, ne znam, kad sedim, da, i kad meditiram, i kad šetam, ali da, i kad plačem. Ono, ja sam se snimila na storiju kako plačem, bukvalno. I uopšte nemam problem sa tim, niti mi je to na bilo koji način izazov, zato što želim da ljudi vide dualnosti jednog i drugog. Da, i ja ponekad živim u svojim senkama, ali upravo ti trenuci mi pomažu da rastem i ti trenuci mi pomažu da ono, idem iz one gusenice, se pretvaram u leptira. I zato ću doživotno pričati o svojim izazovima bez ikakvog suzdržavanja. Meni se često, znaš, nailazila sam pa i na prijatelje, a pogotovo ovako na ljude kad im, ili u poruci čak i napišem kao neki svoj životni izazov i nešto, i oni kao mi kažu, ono, kao hvala ti mnogo što si ovo podelila sa mnom, kao to je toliko intimno. Da, naravno da postoje stvari o kojima ja još uvek ne pričam, da postoje neke teme o kojima ja ne govorim još uvek javno, ali o većini mogu da pričam, pogotovo ako se nešto dešavalo u prošlosti i ako je to neki deo mog iskustva. Upravo ću pričati o tim životnim situacijama, zato što, samo trenutak, nešto mi ovdje izbacuje, zato što želim ljudima da približim upravo taj moment da svi mi živimo i jedno i drugo, i da su nas, naše iskustva u stvari stvorila. Tačnije, smo mi sebe stvorili kroz ta iskustva, to ko ćemo mi biti. I da, i ono, i uopšte ja kao ne moraš da mi se zahvaljuješ, meni je najprirodnije da pričam o svom životu i onome kroz što sam prošla. I onome kroz što prolazim, znaš, ne stidim se kao ni toga. Čak ni ne čekam nešto da se završi, pa onda da pričam o tome. Skroz mi je okej da sad sa tobom govorim o nekom životnom izazovu, bez obzira što nisam još uvijek prošla kroz njega. Ono. Jasno, da. Mislim da je jako bitno da baš i u tim trenucima kad prolazimo kroz to govorimo sa nekim. Da, da, da. Ne moramo da izlazimo ovako javno da pričamo, ali da imamo osobe od poverenja sa kojima možemo da delimo takve stvari. Ja sam u par navrata na onom mom starom privatnom profilu delio neke vide gde sam ja baš onako imao neke jako duboke i emotivne procese i bukvalno to, mene je to preporodilo, meni je mnogo značilo da podelim. I onda kad vidiš, ljudi imaju jako divnu reakciju zato što shvate da nisu sami, da smo svi podržani, da smo svi tu jedni drugima da nešto reflektujemo. Mislim da je to nešto predivno što vrlo često uzimamo zdravo za gotovo. Da, da. I ti si meni ta osoba, znaš. Znaš ono mene kad ja dođem, kažem, ja moram ovo podijeliti sa tobom. Ono, da, da. Znaš koliko puta dobiješ takvu poruku i... Naprimjer, meni lično, pratila sam te tvoje vide i meni su se oni najviše isvidjeli. Nekako istekneš, ja barem stičem poverenje više u ljude koji izađu i u svakim svojim trenucima, u svakim svojim stanjima pokažu ljudima i svoju ranjivost, a ne samo ljubav i ono kad sve cveta, nego da, i kad vene, tu sam. I Absolutno. Znam tačno šta mi je namera iza toga kad predstavim ljudima sebe u trenutku kad venem. Tako da, ono, hvala ti što si i ti jedan od tih. Najda mi je uvek zadovoljstvo i ja i ti stalno pričamo kako su naše besede, znači ono, bukvalno ja i Anđela bismo mogli 24 sata da pričamo bez prestanka i uvek ja sa tobom tako lakoće osjećam u komunikaciji da tu nema, znaš, onog momenta ja zamorio sam se, smorio sam se, nema toga, nego prosto to samo teče, jer u neku ruku ja i ti prolazimo i kroz slične izazove na nekom nivou i imamo slične situacije, pa baš mi je uvek zadovoljstvo da podelim sa tobom, da vidim koliko nešto rezonuje sa tobom, ili znajući tvoju dušu, znajući da si ti moj anđeo, znam da ćeš uvek srcem da mi kažeš prave reči, da me onako, ne da me ohrabriš, da me osvetliš, da mi osvetliš nešto što ja možda u tom momentu ne vidim. I ja sam na tome beskreno zahvalan, to je stvarno neprocenjiva jedna vrednost. Ali, da bismo došli do toga, najpre, to što sam ja nazvao ovaj live razgovori sa anđelom, sa mojim ovozemaljskim anđelom, želim da ti dam reč, da kažeš šta za tebe predstavljaju anđeli i možda eto, ljudima da dočaraš način na koji smo ja i ti jedno drugom ušli u život i
I Joj, to cijelo to toliko, ako toliko, možeš. toliko dinaca Znam, znam, traju znam. lajvovi. Onda, Da. znaš šta ja Kao ljudi, mislim? spremite se za jedno 10 sati da Odjavite sedite se ovdje i na da vreme. slušate. Odjavite se na vreme, definitivno. Mislim, to je sad bez šale, to je toliko kompleksno u stvari pitanje i toliko toga bih mogla reći, mislim, nadovezat da bi se uopšte razumelo zašto ja tebe doživljavam, evo, kao anđela, zašto uopšte ljude tako doživljavam. I pitao sam sad fenomenalno pitanje šta za tebe predstavljaju anđeli. Čak ne znam da li sam nekad dobila baš takvo pitanje, znaš. Ljudi me generalno dosta pitaju o anđelima, ja sama dosta promišljam o njima. Ali kao šta za tebe predstavljaju anđeli, fenomenalno formulisano pitanje, definitivno. I znaš šta, mogla bi ti odgovoriti bukvalno kroz jednu rečenicu, ali neću. Ja verujem da i ljudi koji su tu, da onaj ko treba i ko želi da će mu služiti priča i ako si i ti za, ja bi stvarno krenula onako od momenta detinjstva, kad anđeli po prvi put i ulaze u moj život, da bi uopšte imalo smisla ovo što ću kasnije reći, a što bi mogla svesti u jednu rečenicu. Samo polako. Jer znaš šta, naše presude mogu biti bukvalno, znaš ono, kad je u prošlom životu, a mogu biti, znaš šta, ono, to je to i kao kraj. Da, da. I Ljudi to je... zapišite, evo ga roman, osjećam da dolazi roman. da. I ono, prekidi me ako odem naširoko, slobodno. Pa ovako. Prvo, postoji jedan generalno specifičan trenutak u mom životu i za mene najznačajniji trenutak i vjerujem da nećeš biti iznenađen kad ti budem rekla da je to odrastanje sa mojom bakom. Da, da. I mislim, to i već ti je jasno po svim našim pričama, ali da približim i ljudima koji su tu i koji nas slušaju da sam odrastala sa bakom do svoje 11. godine života i da je to bila žena koja, ma ja otkako pamtim za sebe, mislim otkako sam svesna sebe uopšte, spavala sam onako često sa njom i bila sam mnogo vezana za nju. I generalno tad kao maloj, već sam počela stvarno kao dete u onim najranijim godinama života da strahujem od njene smrti. I to je bilo onako možda moj prvi strah koji sam osetila kroz život. Znala sam da ona je već onako u tim starim godinama. Često sam znala da čujem od mojih kad se ona razboli kao da se neće nešto dogoditi i slično. I onda je taj strah od smrti da baka ne ode sa ove planete bio jako jak. I ja sam onako počela da spavam sa njom iz razloga, kao, znaš, imala sam utisak kao dete da ako budem ja spavala sa njom, moći ću na vreme da odreagujem ako se njoj nešto bude desilo tokom noći i kao možda na taj način uspijem da je spasim, da ju pomognem, da kako god, mislim. Da, to su bila ona moja dečija razmišljanja. I kažem, imala sam tu želju i stalno sam spavala sa njom, pa možda je to trajalo do, pa ono, dok smo živjeli sa njom, spavala sam sa njom. I moja baka imala je ovako jednu ikonu iznad kreveta. I svaku večer prije nego što krene da spava, ona bi se molila Bogu. Mislim, tako mi je pričala da se moli Bogu. Ujutru kad ustane, prvo što radi, ponovo stane ispred te ikone i sad ona onako u sebi čita neku molitvu, nešto govori. Sad ja sam puno puta onako gledajući nju pitala je šta radi u stvari. I mislim da tu kreće u stvari taj moment mog upoznavanja sa univerzumom, sa Bogom, sa anđelima. Jer ona je tad onako svojim rečima, na najbolji način na koji ona umela, govorila meni u stvari šta to ona priča i između ostalog rekla mi je kako svako jutro kad ustane i nekako tako me i učila kao sine, svaki put prvo kad ustaneš, prvo se zahvališ Bogu što imaš još jedan novi dan, što dišeš, što si živa. Uveče kad legneš, najvažniji odnos koji imaš sa Bogom i onda mu se zahvališ na svom tom danu koji je bio iza tebe, na svemu onome što se dogodilo, na svim ljudima koji su tog dana bili u tvom životu. I dobro se sećam da sam jedan put pitala kao, ali bako, šta ako mi se desi neka loša situacija ili, znaš, ono, ako me neko povredi ili nešto. I, mislim, te njene reči stvarno onako uvek pamtim. I ona meni rekla, ali ako dobro dolazi od Boga, onda i to dolazi od Boga, a sve što dolazi od Boga je u suštini dobro. E sad, ja trenutno razumem šta ona htjela reći. U tom trenutku nisam, ali... Bez obzira što moja svijest nije to razumela, to je onako ostalo duboko, duboko u meni. Ostavilo je trag. Ja moram opisati malo nosić, inače sam prehlađena. Izvinjavam se. I stvarno je ostavilo onako jedan veliki trag na moj život. I odrastajući tako kroz nju, stvarno je bilo mnogo, mnogo situacija sličnih ovoj. Sve do moje 11. godine, kada sticajem nekih pa zaista u tom trenutku bolnih okolnosti, mi moramo da izađemo iz te kuće silom prilika
I to je moje prvo odvajanje od moje bake. Da, mi smo posle živjele opet jako blizu, ja sam mogla da odlazim kod nje, ali prestaje taj trenutak mog življenja sa njom pod istim krovom. Dakle, moram da se razdvojim fizički od nje. I ja uopšte nisam bila svesna koliko je za mene to bilo bolno. Mislim, ja sam to prihvatila kao ok, moram da idem sa svojim roditeljima, ali uopšte nisam mogla da pojmim koliko je to meni bilo teško. I ono sad što i tebe i mene povezuje i u ovom periodu života jeste knjiga Igra anđela, koja sa 11 godina, i zato znam da je sa 11 godina jesam pročitala jer smo u mojoj 11. godini izašli iz kuće. I onako spontano, znaš, ono, ta knjiga je stajala ispod stola, moja mama je čitala tu knjigu i ja sam nju nekako onako stalno viđala i voljela sam već tad uveliko da čitam, međutim nisam čitala tako ozbiljne sadržaje jer ono kao bila sam dete i to je u svakom slučaju bilo previše za mene. Međutim, iz nekog razloga kad smo mi izašli iz te kuće, mene je ta knjiga toliko pozivala, toliko me onako vukla da je čitam, ali doslovno. I ja sam onako jedan dan, dobro se sjećam, neki je crtani bio na TV-u, ja kao gledam crtani i gledam opet onu knjigu i kao, hajde da probam da je čitam. I mislim da tu kreće ono, da sva moja uverenja kasnije koja su se gradila, krenula su zbog te knjige, zbog informacija iz te knjige koje su meni bile nešto potpuno novo, nešto što u stvari sam mogla da povežem s onim što je meni baka pričala. I sad ti znaš, čitaš trenutno tu knjigu i znaš da u svim onim poglavljima između tih dešavanja javljaju se anđeli i arhanđeli koji iz tog ugla, iz njihovog ugla prepričavaju zašto se kneginji Milici, knezu Lazaru događalo sve što jeste. I meni je to bilo fascinantno. I po prvi put sam onako, znaš, razmišljala, ali čekaj, kao šta ako postoji savršen razlog za sve ovo što se dogodilo kad je moja baka u pitanju, kad je izlazak iz kuće u pitanju. Pa me počelo zanimati kako bi sad ti arhanđeli vidjeli te naše situacije. Jer, na primjer, nije bilo ni malo lako. To je bio trenutak života u kome moji roditelji, moj mlađi brat koji je od mene mlađi 6 godina, ja tad imam 11, izašli smo iz kuće i nismo imali gde, nego je jedna od mamina prijateljica nam dala njihov salon u kome ćemo, frizerski salon njene ćerke koja u tom trenutku nije tu, i mi smo boravili u njemu, dakle moj brat, ja i mama i tata. Pritom prozori, vrata, sve na tom salonu je bilo onako jako nekvalitetno. Mislim, znaš kad je sneg čak ulazio onako u prostoriju gdje smo spavali. Brat i ja smo spavali u skafanderima i dobro se sjećam da moj tata mi ne radi, radi samo mama i oni imaju 3 evra u džepu. Kažem 3 evra da bi me sad svi razumeli. I jako je onako ležim na krevetu, čitam tu knjigu i razmišljam, Bože, ono, šta ako iznad svega ovoga postoji jedna puno šira slika? Šta ako, e to su te boli, zato ja volim da pričam o tim situacijama koje su se izdešavale, jer da nije bilo njih, ja sam ubeđena da ja ovakva kakva jesam, da ja imam utisak i zaista osjećam, i to je moja istina, da je čitav taj put koji sam prešla meni trebao da bi ja sebe gradila i da bi ja ispunjavala svrhu po koju je moja duša došla. E to je ono što je meni suština. I mnogo sam u tom periodu počela da čitam, mnogo sam već pitanja počela da postavljam i ono mogu samo zamisliti kako je mojim roditeljima bilo, jer stvarno ja sam bila ono dete koje postavi pitanje i na to pitanje postavi 30 podpitanja, znaš. I tad su u stvari najviše krenula ta pitanja oko anđela. Ko su anđeli, na koji način ja mogu da komuniciram sa njima, jao, svašta nešto. Pa sam počela sama da pišem svoje molitve. Pa sam ih izgovarala svako jutro kad se probudim. Pa sam odlazila kod bake i svaki dan je pitala mogu li to pročitati, što ona misli o tome. I tu je krenula u stvari još jedna mnogo dublja povezanost između nje i mene. I sećam se dobro tog jednog trenutka, onako mislim da je leto bilo i ja sedim sa njom ispod hladnjaka i čitam joj nešto sad što sam pisala i kažem ja njoj, ali baba, znaš, ja nekako, šta ako su svi ljudi koji su na ovoj planeti Zemlji naši anđeli? Pazi, tipa to je, ne znam, 12-13 godina. I ono, toliko i verujem u to jer znam da kao dete puno smo otvoreniji za tu istinu. E, zato mi je važan taj moment koliko sam godina imala. I moja baka koja kaže, pa kao da, to je poenta života. Mislim, ona tad ima 70, ne znam koliko godina. Prošla je, evo da približim ljudima, njen se sin ubio, njen muž je poginuo kad je, ne znam, pao je sa kruške, tako nešto. Izgubila je za života, ne znam, bilo je 11 sestara i jedan brat
I ona je ostala, samo jedna sestra je ostala živa posle nje. Dakle, zamisli ti samo koliko je Marko ona ljudi tokom svog života sahranila. I to je Da. žena koja u tom trenutku dođe i kaže sve je od Boga. To je žena koja mene uči da su svi ljudi koji se pojavljuju u našem životu anđeli. To je žena koja meni govori da postoji savršena svrha. E, ja neću nikad zaboraviti kad sam ja nju pitala, ali baba, kako si ti čovječe reko preživjela sve te boli? Mislim, trebalo je zaista preživjeti, ne znam, da ti 10 sestara umre. Razumeš? A ona meni kaže, ali postoji vjerovatno savršena svrha zašto ja svjedočim takvom životu. Da. Mislim, Da, okej. Okay. I meni je to u tom trenutku bilo, daj kao, o čemu pričaš, mislim. da. Da, Kako je i to je to moguće? savršen dokaz veličine srca i duše. Ništa ti drugo ne treba na ovom svijetu. E, ali ništa. Mislim, zato sam toliko i vezana, mislim, vezana za nju u tom smislu. Zato mi je ona toliko važan moment u mom životu, jer sam neke najmudrije, sad znam koliko su te poruke bile mudre, čula baš od nje. Onda se dešavalo, na primjer, moja mama, tad je ona radila kao knjigovođa u jednoj firmi koja je bila bukvalno preko puta škole u kojoj sam ja išla. I isto moja mama je jako voljela da čita i dan danas voli i mislim da sam možda tu ljubav prema čitanju negde nasledila od nje. I znam, sjećam se da tad mi nismo imali internet u kući, nego je ona imala na svom poslu i ja sam odlazila posle škole kod nje onako nešto kao da pročačkam tu na internetu sa njom. I dolazim i ona jedan dan onako vidim da je iskopirala neke papire i vidim da stoji slika anđela na tom papiru. I ja je pitam kao, mama šta ti je ovo? Kaže ona, e, to je jedna predivna priča, kao verujem da će ti se svidjeti. Kao pročitaj. I ja sam sad sela kod nje i čitam tu priču. I to je u stvari priča koju i dan danas znam da je često vrte po internetu, kao kako su dva hodajuća anđela, putujuća anđela, išli kod siromašne, pa kod bogate porodice i kako su u stvari, šta se tamo događalo. I poenta te priče je bila da nikad u životu ništa nije onako kako nam izgleda. Da sve ima svoju neku višu svrhu, viši smisao i neki razlog koji mi možda u ovom trenutku ne vidimo. Ali to ne znači da on ne postoji. I to ne znači da on nije savršen. Da je onako satkan od ljubavi koliko god bio neverovatno možda bolan u tom momentu u kome se dešava. I Da. sve to negde, znaš, pute meni ostavljalo onako velike tragove na meni. Pritom, moram da pomenem i taj važan moment, a to je da kad su me pitali onako kao dete šta ću biti kad porastem, stara pomišljam uvijek na moje roditelje kako su se odnosili sa svim tim. Ja sam govorila bit ću monahinja. I kad su me pitali, dobro, zašto baš monahinja? Ja kao, pa želim da prenosim ljudima poruku koliko ih Bog voli. Želim da prenosim ljudima poruku koliko su anđeli prisutni u njihovom životu, koliko nisu sami, koliko bol nije ništa što dolazi zato što nas Bog kažnjava, zato što smo mi manje vredni, zato što ne zaslužujemo život, zato što ne znam šta smo sve pokupili kao uverenja. I zapravo to što sam ja htela se zamonašim, ja u tom trenutku nisam bila svesna da to može da se radi kroz druge načine i da ne moram da se zamonašim da bi te poruke prenosila ljudima. Ali hoću da ti kažem tu suštinu, a to je da sam onako od ranih godina u svom detinjstvu osjećala taj poziv i tu potrebu da prenosim ljudima takve poruke, da budem tu za ljude. Evo, možda je to onako najtačnije rečeno. I u svom tom međuvremenu dešava se i moja dijagnoza koju sam imala, to su bili oboleli bubrezi. I to je sad jako važan moment iz sljedećeg razloga. Dakle, u svom tom periodu od svoje druge godine do svoje 18. godine ja sam se lečila i u svojoj 17. godini života su mi doktori rekli da je to već onako prešlo u jednu veliku dijagnozu, da ne mogu raditi transplantaciju iz nekih drugih razloga i da ću morati krenuti na dijalizu. A inače, sam taj izazov sa obolelim bubrezima kreće u momentu kad je doktorica kod koje sam išla radi neke tipične preglede meni dala pogrešnu terapiju. Dobijala sam terapiju kroz injekcije i jedna od tih injekcija koja meni dala je bila u vidu pogrešne terapije i ta pogrešna terapija meni je oštetila bubrege. I dobro se sjećam kad je moj tata iz, naravno, čiste ljubavi prema meni koju je osjećao, rekao kao, znaš šta, otići ću, ono kao sravniću je sa zemljom šta ti je uradila. Gle sad taj trenutak. Kažem, razumijem da je to bio njegov strah i druga krajnost ono, ljubavi. I ja njemu kažem, ali tata, ono, samo da objasnim, ne pravda moment da trebaju kao doktori, ne, da doktor, ono, kao opravdano je da bude neodgovoran, da ne radi svoj posao, da ne, dakle, ne pričamo o toj strani priče, nego nekako sam duboko u sebi
ono, osjetila, ali čekaj, šta ako je baš ta doktorica, baš tu pogrešnu terapiju, baš tebi dala, zbog onoga što si ti kao duša odlučila da želiš da iskusiš na ovoj planeti Zemlji? Šta ako je ta doktorica tvoj anđeo koji ti je pomogao na putu tvog rasta i razvoja kroz ovaj život? Samo šta ako? Evo, ne mora to biti istina. Samo šta ako jeste? Šta bi onda to promijenilo u tvojoj svijesti? Šta bi onda to promijenilo nadalje u tvom životu? Jer gledaj, Mare, ja sam u tom trenutku bolesna pa sam bolesna. Jel, imam dijagnozu pa je imam. Ok, znači, to je tu. Ali ja mogu sad na to posmatrati kao da je to iskustvo koje je meni bilo potrebno i koje je deo mog puta, ili mogu otići i sravniti je sa zemljom. Razumeš? Ja, da. I to je to, u stvari, to je suština. E, ja mislim da je to stvarno suština čitavog našeg života i ovog iskustva koje mi živimo ovdje. Da li ćemo gledati očima svesti, očima ljubavi, da li ćemo u tim situacijama koje nam se dešavaju u drugim ljudima koji nam možda nanose bol, koji nam stvaraju neprijatna osjećanja i nekakve nelagode, da li ćemo njih posmatrati kao naše anđele, kao pomoćnike na našem putu koji su tu da bi nama služili, ili ćemo ih posmatrati očima, ono, sebe ćemo gledati kao žrtvu svih tih okolnosti i svih tih ljudi i onda ih doživljavati ponu kao, kao neprijatelje. I to je čitava suština. Bravo. U tom istom periodu meni ulazi ono, ti znaš šta su meni razgovori sa Bogom i koliko mi znače knjige od Neil Donald Walsha. I u stvari meni kroz te razgovore sa Bogom, gdje Neil upravo priča sve ovo o čemu ja sad ovdje govorim, veruj mi da te informacije kad sam ja dobila kroz tu knjigu, meni čak nisu bile ono kao u fazonu jao, znaš, nešto novo, nego kao konačno neko ko piše o nečemu što ja duboko u sebi osjećam. A što nije, znaš, u mojoj okolini baš to bilo nešto što je, pa neprihvatljivo, ali nije se to baš razumelo, znaš, nije niko to... Moji roditelji mogu priznati i reći da su stvarno bili dosta otvoreni za sve kako ja percipiram i sebe i ljude i život, ali nisam ja nailazila na to potpuno razumevanje, znaš, nisam nailazila, bila sam malo čudna. Eto, možda je to najbolji opis. I kad sam naišla na tu knjigu i kad sam u razgovorima sa Bogom pročitala da smo mi duše, da sa drugim dušama imamo planove, da nam ti planovi pomažu zarad i za iskustva po koja smo mi došli ovdje, to je meni bio takav moment, znaš, ono, kao da se nešto iz mene oslobodilo. I u stvari u toj knjizi ja pročitam rečenicu kad kaže Bog Nilu, poslao sam ti samo anđele. I opet se sva se ježi. I ti znaš da sam ja posle toga napisala svoju knjigu kad je svo to iskustvo bilo već iza mene i kad sam onako kroz jednu meditaciju imala sam potpuno drugačiji naziv knjige. Htjela sam da nešto od naziv knjige bude da mi nismo naša dijagnoza ili nešto slično tome. Međutim, kroz tu meditaciju samo mi dolazi ta rečenica i Mare, ja čujem da ta knjiga treba da ima taj naziv. I sad naravno, deo mene se buni kao, čekaj, iskopirat ćeš nečiju rečenicu bukvalno. I ono kao, čekaj, ali to nije kopiranje. Kad si svesta na koji način nama dolaze informacije, na koji način smo mi spojeni svi jedni sa drugima, onda ti je sve jasno. I u stvari tu negde, to su sve negde počeci i negde suština i temelj onako zašto sam ja počela. Pa stvarno na čitav svijet, e, to su za mene anđeli. Za mene su anđeli ljudi, da, kao fizička bića i svaka osoba na planeti Zemlji koja hoda za mene je anđeo koji, je otol, koji se otelotvorio na ovu planetu Zemlju kao ono, iz duhovnog u fizičko. A naravno postoje i oni naši duhovni anđeli kao vodiči koji su nama, anđelima na ovoj planeti Zemlji, dodatni pomagači za ono što smo mi odlučili da iskusimo. Tako da, evo, ovo je ukratko. Ukratko, da. Jako velika stvar, mislim. Ovaj, zamolio bih sve ljude da udahnu sve ovo što je Anđela rekla, zato što toliko ima vrijednosti i toliko bitnih stvari o percepciji našeg života. Ja sam o tome juče pričao na live-u, kao što si ti rekla da si ti čudna bila ljudima. Dozvolite sebi slobodu da budete čudni ljudima. Budite što... čudni jer ste magični. Tad ste magični. Pa upravo. Tad ste to je ona, ima ona rečenica, znaš, ptica u kavezu misli da ptica koja leti da je luda. To ti je to. Ništa ima. Drugo. Samo niko osim tebe ne može da živi tvoj život i niko ne može da ti odredi ima šta je za tebe istina. Da li su anđeli, da li ne znam šta god. Tu se ja i ti nalazimo
dosta se podudaramo i po pitanju dijagnoze. Ja sam recimo, znaš i sama, imao dijagnozu epilepsije zbog potiskivanja emocija, zbog, jer jel te, ja sam taj, ako ću po horoskopu, rak ribe, jako velika količina vode i intuicije i emocija koju sam ja pokušavao da ugušim u sebi, jer nisam usmeravan, nije imao ko da me usmeri u tom trenutku, ali opet, kao što si ti rekla, da li su ti ljudi koji nisu znali da me usmere, nisu znali ili su bili anđeli na zemlji koji su mi usmeravali da nađem snagu u sebi. E, to je ono gde dolazimo do percepcije i kako mi gledamo na svoj život. Ako gledamo tako, Ključ, naravno da to je ću pre ključ. izabrati da gledam tako, ali treba doći do toga da ja izaberem tako. Da, Zato da. je potreban ceo Ali... taj izazov, kao jedna kockica koja se složi u tom mozaiku. E, ali kad smo kod toga, eto, to je to. Tome izazovi služe. Da ti odlučiš ko ćeš biti u odnosu na taj izazov. Da li To. ćeš ti... To je moment kad ti stvaraš svoju percepciju, svoj doživljaj sebe i sveta u kome se nalaziš. Bukvalno ti izabereš sa tim izazovom da izgradiš sebe. I sad, ko ću ja biti u odnosu na ovo iskustvo koje mi se dešava? I to je taj sveti izbor koji mi imamo. Ja sam na sve što sam prošla kroz život mogla da gledam tim očima kao ok, da, žrtva sam svog života i jadna ja. Jer da, zaista postojala je momenta kad sam mogla da gledam na sve. Pa gledaj, evo slušaj, sad ću dati jedan isto važan moment. Dakle, taj period mojih možda najvećih fizičkih bolova koje sam ja imala u periodu te bolesti je bio trenutak kad sam ja išla u srednju školu. I ne mogu ti opisati da meni, dakle, izazov koji sam ja imala sa bubrezima nije mi bio upola težak kao izazov koji sam imala od svojih vršnjaka u tom, naravno, čast izuzecima uvek. To su bili momenti, ne znam, ja na času i preznojim se, ono, paraliza me uhvati od bola, bukvalno. To je takvo ismejavanje. To je takvo jedno poništavanje. To je ono ma laže, ma glumi da ne bi bila ocenjena. A ti se raspadaš. Ti se bukvalno raspadaš, znaš, ono kao, ma daj. I to su trenuci, znaš, kad je moja mama rekla, kao, ma ti si luda. Ma ti 100% luda. I ja, dođem Pa ja nije gdje se znala snalazim. više kako da Nije se izbori sa znala tobom. gdje se, kao ono, Bože, moram ja ići psihologu zbog tebe, bukvalno. Ovaj, da, to je stvarno bio trenutak kad sam ja dolazila kući i kad sam rekla, ok, da, meni ovo boli, da, činjenica. Međutim, čemu ovo može da služi? Kako ja zbog ovoga mogu biti bolja? Da li neko ko mene ismejava na bilo koji način može to da radi iz baze ljubavi? Šta boli tu osobu kad želi da Upravo. meni nanese bol? Mare, ne mogu ja tebi opisat kakvim sam ja situacijama znala da svedočim sa istim tim ljudima. Sa istim tim ljudima. Pa jedan od, ne znam, jedan od tih osoba koje su onako kao najviše tu bile, ono kao da me sputavaju kao kamenčiće na putu, je na kraju te srednje škole i svega toga mi rekao kao, brate, ti si meni primer u stvari. Mislim, ne, nisam težila da budem primjer, ali hoću da ti kažem koliko se nešto... A to je ista osoba koju, kad je, na primjer, ona imala neki svoj izazov, mislim da je majka ili otac toj osobi umrla umeđu vremenu. Nisam baš sigurna. I da, znaš kako to, deca, ono, kao sad se on izvlači, znaš, zato na smrt roditelja, sad, znaš kako to ide. I sećam se dobro, mi na času i sad sedimo ja u prvoj klupi, ne znam, u levom redu, on u prvoj klupi, u desnom redu i ja vidim te suze u njegovim očima, shvatam i razumijem tu njegovu bol i onako, naravno, sam ja sa suzbrezanjem, ne znam kakva će biti povratna reakcija i sve to, ali sam smogla snage i hrabrosti, prišla sam mu i rekao, mogu li da te zagrlim? A ne moram da ti pričam da mi je to jedna od osoba koja mi je posle bila prijatelj i... Da, i osoba koja mi lično rekla da kao oprosti jer nemam ja pojma, koji sam stvarno imao pojma šta radim. I to je Bukvalno. to, da ljudi koji nanose tu bol u stvari samo nisu svesni šta rade. Jer i sami to osjećaju i ne umeju bolje. I da, nisu to laka iskustva bila ni meni, ni za moj život, ni za moje iskustvo i nije bilo lako izdignuti se iz svega toga i gledati na te ljude ovim očima, ali je itekako moguće. Da, apsolutno se slažem.
Ali to je prvo treba naći ljubav u sebi, znaš. Prvo oprostiti sebi, na primjer, ako Da, nekad da. nisi imala kapaciteta ili nisi mogla ili nisi znala nešto da izneseš i to je u redu. U redu je da nekad ne možemo nešto. Apsolutno. Meni je baš bilo teško spomenula si recimo unučne dete malo pre. Ja recimo imam moment gdje se ja nisam bukvalno sećao svog djetinjstva i meni tek sada dolaze neke situacije. Zato što zbog te duše jeste izabrala taj put, ali ona došla u ovo fizičko telo koje je materijalno i to je šok i trauma za nju Bravo. jer je ograničena. Bravo. I baš iz tog razloga nama je ponekad baš kao mislim da stvorimo odbrambeni mehanizam, znaš, da se možda neke stvari ne sećamo, da potisnemo, da jednostavno Ne, možda se sigurno. distanciramo od onoga što nas bolelo ili od ljudi koji nisu mogli da nam pomognu u datom trenutku, a mi smo mislili, uzdali se u njih, jel te, kao dete, dete. Dođe nejako, bez obzira koliki kapacitet i tvoja duša imala i moja kad je došla. Dete je telesno nejako i njemu je potrebna podrška i potpora. Tako da u tim momentima zaista Hvala ti što jeste si jako ovo bitno. rekao. Hvala tebi što me vidiš i čuješ. U tim trenucima jeste jako bitno da mi to osvestimo onda kada odrastemo i kada preuzmemo odgovornost za svoj život i kada na neki način sazrimo šta god to uopšte značilo i kada budemo sebi roditelj kakav naši roditelji možda nisu imali kapaciteta da nam budu. A i na kraju krajeva roditelj jeste tu da roditelj nije neko ko će da ti sada da roditelj, kako bih to pojasnio, samo da mi dođe. Roditelj je stup, roditelj je neko ko te vodi kroz put. On na Roditelj je kraju naša krajeva... poveznica, ne znam da ćeš se složiti sa Bogom. Ono kako mi doživljavamo kasnije Boga, ono kako smo doživljavali roditelje u detinjstvu. Jer nama bukvalno je roditelj Bog u detinjstvu. I Apsolutno. jako sam ti zahvalna što si spomenuo taj moment te naše fizičke, nemamo tu fizičku jačinu, bez obzira koliko smo kao dete, ono još uvijek približni toj istini koju, sa kojim smo došli, nama su roditelji ipak potrebni. E sad, meni je, međutim, opet je to ugao gledanja koji ćemo mi imati danas. Da li ćemo na svoje roditelje gledati kao na ljude koji su nam sad uskratili detinjstvo i kao sad šta god ja ne živim u svom životu, šta god se meni dešava loše u mom životu, krivi su roditelji jer nisu me vaspitali kako treba, jer nisu mi zadovoljili potrebe, jer nisu bili tu za mene kad je zaista bilo potrebno da budu tu za nas. Dakle, da, razumeti i oprostiti nekome, razumeti i opravdati nešto nije isto. Dakle, ja ne opravdavam što, ne znam, moja mama meni nije dala mlijeko da ja jedem pa sam ja bila gladna 5 sati. Ali ja to razumem. I meni je ključ, opet kroz razgovore s Bogom, bio kad sam tad pročitala da mi biramo svoje roditelje. Da biramo, kao duša znamo šta želimo iskusiti. I na kontu toga, i to arhetipovi isto, mislim, baš o tome govore. Mi kao duša znamo šta hoćemo da iskusimo i ako ja hoću to nešto da iskusim, ja apropo toga biram roditelje i ne samo roditelje, nego čitavu tu predačku, to predačko stablo koje će mene podržati u onome što ja želim da iskusim kroz svoj život. I sad, kad smo ovoga svesni, makar kad ovo imamo kao informaciju, to nam pomaže da kažemo, ok, da, imala sam takvo i takvo detinjstvo, i šta ću ja sad uraditi povodom toga? Šta ću ja za sebe sada učiniti povodom toga? I to je onaj ključ kad ti kažeš da budemo sebi roditelji kakve možda nismo imali tokom detinjstva. I ono što je meni još, mislim, meni je to bilo prosvjetljenje kad je Nil rekao dajte sve ono što želite dobiti. Dajte sve ono što želite dobiti. Prvo sebi, prvo sebi. Kako ja tražim od Marka ljubav ako nisam u stanju da je dam sebi? Kako od mojih roditelja da tražim ljubav ako nisam u stanju da je dam sebi? Kako od tebe da tražim podršku ako nisam u stanju da je dam sebi? Da, naravno, podršku u tom smislu pomoći i toga da ponekad nismo u stanju sami da budemo tu za sebe. Naravno, treba tražiti pomoć, treba se obratiti prijateljima, onome koga mi osjećamo bliskim, da onako ponekad nam kaže ono što mi sami sebi nismo svesni sami sebi da čujemo ili ali moramo naučiti sami sebi da pružimo ono što želimo da dobijemo od sveta. Jer Tačno. ako to ne dajemo sebi, stalno ćemo u svetu dobijati to što
emitujemo sami prema sebi, dobijat ćemo odnose kakve imamo sami prema sebi. I ja, na primjer, kad god imam neki izazov u nekom odnosu sa bilo čim, onda se pitam, ok, koji deo mene sa mnom ima ovaj izazov? Bravo, bravo. To je to. I onda vidim tu osobu da mi služi, vidim tu osobu koja anđela koji mi služi da mi ukaže na nešto što je u meni, a što traži meni. Moju posvećenost, moju ljubav, moju pažnju. I kad ti to sagledaš iz tog temelja, onda ti niko nije kriv. Onda ti niko nije, onda nemaš potrebu da osudiš. Onda nemaš potrebu da budeš nešto što je manje od ljubavi. Da, reći ćeš, izvini Mare, povredio si me s ovim, ovo mi je jako bolno. U redu je iskomunicirati ono što nas je zabolelo, ono što... Mislim, jako je važno shvatiti ovu dualnost, da ono kao, ako smo mi svjesni da je neko duša, da nam svi ljudi pomažu tu kroz život, to ne znači da mi ne trebamo ljudima reći da to me vređa, da to me boli. Apsolutno, da. Ali ne kriviti te ljude i ne ostati u toj krivici kao ti si mi to uradio, ali znaš, zbog tebe ja sada ne živim ovo ili ono, ili sam zbog... Ne. Sve može da nam služi ako znamo kako da nam služi. Jasne, a služi da. Nam samo ako nam je percepcija nekoga, ono, da si tu da mi pomogneš ili si mi tu kao neka vrsta putavanja ili neprijatelja. I to je taj ključ. Da. Znaš kako, postaviti jasnu granicu nije isto što i, kako da kažem, to ne znači kad postaviš jasnu granicu da nekog ne voliš. Mislim da ljudi često mešaju čak to. Babe i žabe, što bismo rekli, mešaju. Da. I da jednostavno mi, kako nam rastu kapaciteti za ljubav, naše su granice sve striktnije. Uf. To najpre vidimo sa roditeljima, sama ćeš se složiti. Znači, to je lekcija, nije ni čudo što smo ih izabrali, jer oni su najveća lekcija u životu i ukolo, odnos sa njima je nešto na čemu se, ja mislim, radi cijelo život. Znači što... mi prolazimo i mi imamo razne iskustva koje su oni možda ranije imali u dobu koje mi nismo, koje mi još uvijek nismo živjeli. Da, da. I jako je interesantna činjenica što ti kažeš da smo izabrali naše porodično stablo i sve te ljude iza nas. Mislim, ja sam generalno uverenja da su svi ljudi, sve generacije pre nas naši preci, ne samo razumeš naše krvno srodstvo. Apsolutno, apsolutno. Da smo sve to izabrali sa svim tim izazovima, da su ti preci, naše bake i deke, da su oni dali takve roditelje, razumeš, koje smo mi baš tražili. I, znači, samo kad se malo zadubiš i kad sve to pogledaš, to je, ne znam, i onda vidiš tu toliko izazova, vidiš toliko ljubav, vidiš toliko zahvalnosti, vidiš toliko predanosti životu, vidiš živote koji nisu ispunjeni, živote koji nisu... odživljeni, nedosanjane snove, isfrustrirane, ali u isto vrijeme i ogromnu količinu ljubavi za ono što mi jesmo sad. I to, mislim, to ne može da se meri ni sa čim. Ta količina ljubavi koju mi imamo od naših predaka, koju mi imamo, tu energiju, mislim, nazovimo je kako god, možda to samo i energije. Energija ljubavi, energija svetlosti, energija podrške. Ta podrška je svakog jebenog trenutka tu sa nama. Znači svakog trenutka. Samo što mi stavljamo sebi, znaš, ono, povest preko očiju, mi stavljamo sebi maglu i mi se pravimo da ne vidimo. I zašto to radimo? Radimo zato što ponekad nam je to potrebno u datom trenutku. Opet izabrali smo da ne vidimo, jer u ovom trenutku mi možda ne vidimo tu podršku jer nismo spremni, nemamo kapacitet za to. To smo već malo prije spomenuli, da za neke stvari jednostavno u određenom momentu nemamo kapaciteta. Ali onda dođe kao da nešto klikne i ti prosto postaneš svestan toga i ne možeš da ne budeš zahvalan, ne možeš da ne budeš obasut ljubavlju. I onda tu ljubav širiš dalje. Mislim da su... da to je nešto najlepše što čovjek može da osvesti zaista zapravo. toliko zahvalnost osjećam za svoje pretke. Mislim, ti znaš da, i ja, da mene i tebe jako vezuje priča naših baka i da i moja i tvoja praksa su prožete njima i njihovim životima i njihovom mudrošću i njihovom ljubavlju. I da ja radim konkretno sa precima i ja i ti smo radili zajedno na precima. I tu mnogo stvari ima koje mi ne možemo... ne možemo ni da pojmimo, jer mi nismo bili u njihovoj koži, realno. Mi nikad ne možemo da budemo oni. Mi jesmo oni u energetskom smislu kao taj
genetski sklop kao energija koja je došla ovde da se otelotvori, ali mi nismo živjeli njihove živote. Mi ne znamo kako je hodati njihovim cipelama. Znaš, možemo da se stavimo u to, ali nikad u potpunosti ne možemo da iskusimo. Ali zato smo tu da učinimo nešto mnogo veće, a to je da iskoristimo potencijale koje nam oni daju i da na naš autentični način se izrazimo i dalje širimo ono što su oni nama ostavili. Nadovezala bi se on malo prvo dok protekne kroz mene. Koliko je duša večna i koliko duša i koliko smrt je iluzija. Koliko Apsolutno. smo potpuno, ma, da, usudit ću se reći pogrešno, naučeni. I mislim, šta je smrt? Mi je stvarno bio dokaz kad je baka prešla u to nefizičko. Prvo, evo, moram da kažem, evo, na primjer, evo, jedan najobičniji, mislim, ne, nije običan ono, trenutak kad je ona prelazila u to nefizičko, ja sam bila u Novom Sadu, granice su, tad je to vreme korone, pa su granice bile zatvorene, ne možeš ono ući u drugu državu, zapravo možeš, ali 14 dana moraš biti u karantinu, a to je bio period kad je ona pala i već je izgubila svest i da, ono, definitivno smo, znala sam da odlazi. I sad ja, koja od detinjstva imam taj strah, naravno, ja sam njega do trenutka bakine smrti već umnogo sam promijenila poglede generalno na život, a kad promijeniš pogled na život i na ko ti jesi, promijeniš pogled i doživljaj smrti. Opet Neil Donald Walsh je knjiga Kod kuće sa Bogom, znači ne mogu dovoljno da se zahvalim Bogu i tom čovjeku što je tu knjigu napisao. Ja kažem da sam samo tu knjigu o smrti pročitala, imam utisak kao ono, ništa mi drugo ne bi trebalo. I bila sam čak ubeđena da u trenutku kad ona umre, da ću tu knjigu čitat da bi se podsjetila na sve te informacije. Međutim, mare, veruj mi, nije mi bilo potrebno. Ona u tom trenutku, znači, odlazi. Mislim, odlazi 2, 3 dana, onako je bez svijesti potpuno. I moja mama skupa sa bakinim čerkama i sestrama je bila dole kod nje u kući. I ja onako ležim u svom krevetu i prisjećam se svih naših razgovora, prisjećam se koliko ona u tu dušu verovala. I često sam za njenog života znala onako da se šalim, a u stvari sam bila i ozbiljna. Kao, e, bako, slušaj, kad budeš odlazila moraš mi reći, pod jedan. Pod dva, čim budeš prešla u nefizičku i kad stigneš moraš mi se javiti. I ona je onako stala gledati u mene kao, joj, dete, molim te, kao, ok, kao, hoću, znaš, hoću. I trenutak kad prvo ja jako osjećam bol što ne mogu da budem uz nju u tom momentu, jer da sam mogla da biram, ja bi ono izabrala da umre na mojim rukama. Ali bukvalno tako. I tad su kuriri nama dostavljali knjige u Srbiji. I meni taj dan, ne znam, ja mislim da je to bilo, dobro, ovo je bilo dan nakon njene smrti. Dakle, ona je tipa umrla u sredu, a u četvrtak meni stiže knjiga koju ja onako otvaram da probam da čitam. I nesumično sam otvorila knjigu jer nisam osjećala da mogu da primam sad informacije. I Marko, otvorim na delu knjige u kome čovjek, to je Utorak sa morjem se zove knjiga i fantastična je. I kaže deo u knjizi, kada odlazi neko ko je vama drag, a vi ne možete fizički da budete kraj njega, to duša bira takav moment za sve one ljude koje je posebno voljela kroz ovaj život. I sad dole razlog zašto. Neko bi Nevjerovatno. mogao da neko bi mogao da kaže pa okej, okay, stigla ti je samo knjiga, šta pročitala si. Ali kolika je mogućnost da je slučajno da neko ko ti je dan umro, znači ti boluješ jer nisi fizički bio tu. Idući dan ti stigne baš ta knjiga, ti otvoriš baš na toj stranici, baš gdje to piše. Koja je Da. mogućnost da to bude slučajno? Drugu stvar koju želim da kažem jeste da sam na 2, 3 dana pre njene smrti rekla mami da želim da je pozovem i da mi da baku. I kaže meni mama, ali kao Anđeo, nećete ona, mislim, možda ćete to boleti još više, jer nije žena pri svijesti. Jedva se probudi da joj mi malo damo supice, ne zna ni za nas ovde, ne prepoznaje nikoga. Kao, kako želiš, ako želiš da pozovi, ali ono, ja ti ne preporučujem. I ja onako sam ostala par minuta sa tom maminom informacijom, znam da mi je to rekla iz čiste ljubavi. I samo mi onako klikne, aha, čekaj, njena duša će znati da sam ja nju pozvala. Njena duša će znati da ja želim nju da čujem i ja idem probat. Marko,
žena koji je treći dan bez svijesti u tom trenutku, ja nju zovem, mama joj daje slušalicu i ja govorim, bako, tvoja anđela je. Pišem knjigu o njoj, pa će to detaljno biti u knjizi. I ona, kad je krenula meni, a inače ja sam vrlo često govorila kako meni baka za života nije rekla nikada me voli. Dakle, nikada nije rekla volim te. Ali ono, to pokazala više od svih svojim delima i onim što mi je bila i onim što mi je dala. I u tom trenutku ona meni govori, anđo moja, volim te, volim te, volim te. Marko, 10 puta brojala sam, znači ne kao, nego 10 puta žena meni govori, volim te. I ja kažem njoj, rekao, banko, što me sikiraš? Ja sam sad malo pogubljena u tom momentu, jer ono kao, ne znam šta se dešava. Rekao, što me sikiraš? Ova, mama mi kaže da ne jedeš, malo sam se ja pobunila tu. I ona kreće da priča sa mnom. Ma jela sam jutros upu. Marko, ona se seća svega što je radila od jutros i prepričava mi dan. Sad ja ne bi to znala da meni mama nije rekla i da oni svi nisu tam bili šokirani. Kaže meni mama, kad ste vas dvije prekinule slušalicu, ona je legla da spava i ponovo ništa. Ponovo ništa. Idući dan, ja nju ponovo zovem. Znači, žena se nije skoro budila nikako od prethodnog dana do tog trenutka i kaže meni mama, sad sam je malo podigla, ustala, ali kao ne, bez svijesti je. Ono, doziva mrtve, priča sa mrtvima. To je tek posebna priča šta mi je mama sve ispričala, šta je tu se naslušala i mislim, to može poseban live samo o tome. I ja je zovem idući dan i kaže mami ponovo, daj mi molim te baku. I meni Marko, baba ponovo u tom trenutku kad sam joj se javila, rekla, je, znaš šta bako, anđela je. I ona ponovo kreće da priča sa mnom. Žena koja u tom trenutku nije uopšte govorila sa njima, nije imala snagu, ne znam, da priča, ne znam kako bi to opisala. I šta je suština? Zašto ovo pričam? To je onaj moment onoga, to je meni bilo ono najveće svedočenje svega onoga u što ja verujem. A to je da fizičko telo i kada odlazi i kada fizičko telo ne zna za nas kada više duša je više prisutna u tom nefizičkom nego u fizičkom, ako mi dovoljno verujemo, ako smo mi otvoreni da čujemo to što je u nefizičkom, i fizičko telo će nam dati tu poruku. Da, da, da. Mislim, na dan kad je ona umirala, poklonila mi je belu košulju, posljednji put kad smo se vidjeli, i tu večer, umrla je u 8 ujutru, ja sam tu noć sanjala nju kako u toj istoj beloj košulji, ona sedi na stepenicama i meni maše. I ja kao pokušavam da otključam auto i ne mogu da otključam auto i vraćam se u dvorište i kažem joj, ali bako, ne mogu da otključam auto. A ona meni kaže, moram da idem. A ja njoj kažem, ali ja ne mogu da idem jer meni auto neće da se otključa. A ona meni kaže, kad se krene, ne valja se vraćati odlazeći. I ja onako budim se to jutro i bukvalno znam da je umrla, da je umrla. I bilo je 7:30 ujutro, mene mama u 8:10 zove i kaže mi baka je umrla. Neko može da kaže, pa to je bio običan san. Da, da, da. Ne, to je duša i to je svesnost koja je sve prisutna uvek sa nama. I to su isto naši anđeli, jednako kao i ovi zemaljski, jednako kao i anđeli kao duhovna bića. Apsolutno, da. Sad si me inspirisala, ne znam, hvala ti najprije što si podelila ovako nešto intimno sa nama. Mislim da ti to nikad nisam pričao, ti si u jednom trenutku spomenula da si mislila da bi možda bolje bilo da ti umrla na rukama. A meni je moja baka umrla na rukama. Ne znam da li sam ti to pričao. I ovo je najjaš čitavog tela bio, samo da ti kažem. Prva osoba u mom životu, znaš, koja mi je umrla na rukama, mislim, i da ja tog trenutka nisam bio svestan, ali što ti kažeš, duša, moć duše, znači to je nešto nemoguće. Ja u tom trenutku mir osjećam, znači nikakav strah, ništa. Ja sam svestan da moj um to nije mogao da pojmi šta se zapravo tu dešava i zašto se to tako dešava, kao što nije u redu sa tobom, zašto ne tuguješ, zašto ne patiš, zašto ne plačeš. Naravno, to je došlo naknadno kroz vreme, ali hoću da kažem, sam taj moment tranzicije iz fizičkog u nefizičko, ne može to niko da pojmi
ko nije to zaista doživeo na način koji si ti doživela sa bakom ili ja sa mojom bakom ili neko sa nekim drugim. Takvi momenti se vrlo teško opisuju rečima i mi možemo sad ovde, znaš, ono, na našem fizičkom nivou da pričamo, ali reč nikada neće da ima tu jačinu koliko ima energije. Zato ja duboko verujem da ljudi osjećaju tu energiju, jer ja Da, apsolutno. da, mi smo zaista rečima ograničeni, ne mogu ja ni da prepričam, ni da u pravom momentu nekad nađem pravi termin koji je za neku određenu situaciju potreban, ali Da. verujem da svi koji su tu sa nama da osjećaju šta hoćemo da kažemo. Nisi sada spomenula za tvoju baku i to koliko si ti bila vezana sa njom i da pišeš knjigu. Inače i ja pišem knjigu o mojoj baki, to je Da. isto nešto što nas jako vezuje. Te naše bake, znači ono, bukvalno moje anđeline poruke, glasovne gde se zahvaljujemo svojim bakama, ono sve što su nam pružile i što su uradile za nas. Meni to nikada neće da dosadi. Htio sam da kažem da ja pišem isto knjigu i ti znaš celu priču i znaš šta stoji iza toga Uf, i ljudi, kako da nas ja briga jednog čeka. dana pa mislim i ja jedno čekam zato što kad sam celu tu sliku i celu tu priču video nekada pre par godina ja tada nisam osjećao da sam spreman da iznesem. Verujem da to razumeš i da se tebi to dešavalo Apsolutno. sa pričom tvoje bake. Da. Zato što u tom momentu ti nemaš dovoljno kapaciteta, nemaš dovoljno, nisi još svoje emocije dovoljno, da kažem, sažvakala, nisi dovoljno svoje emocije integrisala da bi mogla da to izneseš tu priču. I to stvarno zahteva jednu, pre svega, i duhovnu i emocionalnu snagu koja je nadljudska. Znači, nadljudska, ono ljudsko, fizičko, što mi kažemo, nadljudska, van uma, van Da. fizičkog tela. I ako sam na nečemu zahvalan, to je zato što imam ljude kao ti u životu koji su mi potvrda da to ja Znam zaista kako ti je. mogu. Da. koja je to potvrda da mi zaista imamo snage i da nismo ovde slučajno i da nam Uf. zato i dolaze takvi ljudi i da, mislim, i način na koji smo se jeti upoznali i kad smo se videli i mislim, ovaj live, ako nastavimo, mi pričamo već više od sat vremena, ako nastavimo, ovo će trajati do 1001 i nazad. Ne Ali mora biti ta, poslednji, ako budeš pa zagrebala. naravno da neće biti poslednji, nego Da. Ja mislim da smo mi onako jednostavno samo zagrebali, znaš, samo zagrebali sve ono o čemu smo pričali. pa bukvalno smo zagrebali, ono kao E, ti i ja svi bismo ti trebali tamo. naći način da glasovne nekako proslijedimo u live, pa da to bude live. To bi bio fascinantno. Da, ono, jer Da, toliko da, da. cenim i toliko volim Evo. našu razmenu komunikacije da ono, puno puta sam pomislila, Bože, ono kao kad bi se samo setila svega ovog ispričati u live-u, pa to bi bilo vrh. Da. Pa Da. dobro, ali opet u live-u uvek ispričaš ono što treba da ispričaš. Ja čvrsto Apsolutno, verujem u to da apsolutno. je nepogrešivo svaka reč koju kažemo, svaka emocija koju osetimo, svaki energetski impuls koji pošaljemo. Da, slažem se. Pitaću te još za kraj nešto o anđelima, to je šta tebe podsjeća na anđele i da li sada imaš kod tebe trenutno nešto što te podsjeća na Bakinu brojanicu. Predivno. Predivno. Ponovo. Mislim, iza mene je tu anđelčići sve, ali ne vidi se sad, pošto je ono sasečena kamera. Ja sam čak istetovirala reč anđeo, i to, ali to sa tetovažom je posebna priča. Zašto i kako ta tetovaža tu? Mislim, to ćemo, to ćemo u drugom lajvu. Sledeći like, sledeći like. Da, dobro. Šta znam, ja generalno volim te figure anđela i baš su mi one nekako, služe mi za povezivanje sa anđelima, iako sam svesna da anđeli nisu bukvalno takvi kakva je figura nama predstavljena, ali volim način na koji su te figure nama prezentovane i uvek imam negdje u blizini nekog anđelčića, negdje na vidiku i to mi onako kao da me vraća, znaš, u toku dana, kad ono završavaš svakodnevne obaveze i kad ideš ono, onako, za tim stvarima, kao da me uvek tako vrati suštini. I to je to. A zato nosim bakinu brojanicu jer pogotovo kad imam ovako neki važan razgovor, za mene je bitan, važan, kako god. Mislim, ovo je deo materijalne stvari, ali koja mene energetski duboko povezuje sa svim onim u šta ja verujem. Upravo percepcija. To je to. Čemu A damo tebe? moć, to i raste u nama. Uvek bilo i uvek će biti. Da.
Kod mene? Da. Ovo, trenutno imam jedno srce od kvarca. Belo Aha, srce, vidim. ja volim ta belo srce, meni je belo srce Prelepo. nekako anđelsko srce. Hvala. Ovo je inače poklon od jedne moje prijateljice iz Hrvatske koja pravi nakit Perle i Anđeli, ti je znaš, Verica. Molim te, trenutak. Verica, moja Vidiš li mila. miđuše na meni? Pa Molim te. i moju miđušu je ona napravila. E, ona je meni, ja sam ove miđuše tipa naručila, ima godina dana. I to je ona meni slala i to nije stiglo do mene. Tu je nešto sa poštom bio neki izazov. Ne znam šta se dogodilo. Elem, žena je, vraćeni su ti anđelčići i nekako je to tako ostalo. I to je to. I jedne prilike, nedavno je to bilo, ona se meni javlja i pita me da li može da mi to pošalje na dar. I ja kao, da, sećam se, mislim, i Minđuša i sve, ali kao, ona kaže, ja to nisam ni otpakovala. E, ona je toliko mene oduševila. I ne mogu ti opisati, možda se vidio na mom profilu da sam snimila jedan video o anđelima. I tipa dan ili dva nakon toga ona meni njih šalje i od nje sam to dobila na dar. I baš sad apropo ovog videa i naše teme rekao, idem da stavim Minđuše i ovom prilikom ako je tu ili ako nas bude gledala, ogroman Još poljuban za jedan sobom. naš anđeo na zemlji. Da, A da. ovo je inače Pero, zapravo, koji mene baš podsjeća na anđela i ti znaš, pričali smo x puta Jo. koliko volimo perja i koliko ih svuda nalazimo. Evo, primer moj, znači ja živim na 9. spratu, znači izađem ispred svog stana i pogledam na pragu belo, Pero na 9. spratu. najsitnije belo pero, koje je došlo na 9. sprat, ni otkuda, niti je otvoren prozor. Znate kakvi su hodnici u zgradi zatvoreni, nema gde da uđe. Znači, prva reakcija meni uvek bude ono kao, znaš ono, um pokušava da objasni, ali nema čime da objasni. Nema I šanse. onda moraš da se predaš, jer to je to. Da, Predaš da. te onome što Ja je. moram da pomenem, evo, kad si ti kod toga šta se dogodilo, bukvalno 15 minuta pre lajva. Imala sam molitvu i uvek kad kažem kad tako neke važne razgovore imam ili nešto, ja ostanem 15 minuta prije toga sama sa sobom i nako pomolim se. I naravno, kako je drugačije nego u toj molitvi, pozovem i baku da bude uz mene i da mi onako pomogne da taj kanal, da ona iz tog nefizičkog kroz mene protekne ono što je potrebno nama ovdje u fizičkom. I sad dok se ja molim, meni je telefon na punjaču i neka lista pesama onako je puštena i povezano je sa zvučnikom, međutim jako je tiho. Završavam ja Marko sa molitvom, gasim svoju sveću i apsolutno nisam išla kao ono da obratim pažnju, svesno, razumiješ, nego to ti je kao kad te neko ono kao potapše po ramenu i kao hej, čuj. Ali doslovno, mislim, ja to sad moram prepričati ovako rečima, ne nije mi niko došao i potom sa ome po ramenu i rekao hej, čuj, ali energetski ja sam to osetila. I ja onako prilazim telefonu da uzmem i samo mi pažnja odlazi na pesmu koju inače znam, ali nisam je čula mali milion godina. I čuj sad reči pesme. Inače, pesma je od Miligrama Apsolutna ljubav. I kaže pesma, ako umrem pre tebe, nemoj da okreneš leđa svetu ni Bogu, jer stvari uvek se slože kad odlaze oni bez kojih se može. Ti samo gledaj na to, kao na smrt, jel? Kao da tegla sa medom je pala na pod, kao da to mali je bol, i kraj tebe ću ostati ja, jer koga ljubav podigne za uve hoda. Daj mi ruku, daj mi reč, da ćeš sretna biti, za mnom ne plači, jer na kraju znaj, nebo i cesta uvek se spoje. Znači, ono, sad sam se naježio. Možeš Noge, zamisliti. ruke. Ja koja 15 minuta pre lajva plačem i ono kao, ok, onda se umit čoveče, onda dolazim ti, pusti je pesmu sa Anđelima, rekao, ok, ovo će me dokrećit skroz. Da. Tako da, eto kako ti duhovni anđeli nama i te naše duše, mislim, jao ljudi, ne dajte da vas iko uveri da je smrt kraj. Baš je evo, ja se sad vježim, pa to je početak jedne Na neverovatne da, veze. tako Jedne kraj. neverovatne veze. Jeste kraj fizičkog tela. A, Da, dobro, i to to je je sad sad. potpuno druga tema zašto se mi identifikujemo sa Ok. fizičkim telom. Nećemo da ulazimo u Stop. to. Stop. Ok, želim još jedno pitanje da te pitam, koje sam Naravno. napisao kao najavu. To je zašto jedno drugo zovemo anđelom? Zašto ti mene zoveš svojim anđelom? Rekla si to, probaj da kažeš u jednoj ili dve rečenice. Da budeš što konciznija. Zato što su anđeli uvek tu kad nam treba, duboko nas osjećaju, razumeju, pomagači su čak i energetski kad nisu tu fizički sa nama,
Čak i ako ih ne viđamo često, njihovo prisustvo osjećamo u svakom trenutku našeg života i zato si ti meni anđeo. Jer sve što sam rekla si ti. Hvala ti. A ja? A zašto ja? Osim što se zovem Anđela. Zašto si ti meni anđeo? Zato što si od broj jedan ušla u moj život potpuno spontano i iznenada, iz ljudske percepcije. Da. Zato što u komunikaciji sa tobom, u komunikaciji sa tobom moja srčana čakra i moj kanal se toliko otvara, da ja osjećam bukvalno tu apsolutnu nesebičnu ljubav koju si malo pre rekla kroz pesmu. Zato što si mi podrška i zato što bukvalno, kao što si rekla, dolaziš u moj život kada je meni to potrebno i ne moram ni da te pozovem. Ne moram da te dozovem fizički, ne moram da ti snimim poruku, ne moram ništa da ti kažem. Ti dođeš kao... Znaš, samo pomislim, ja sad bi bila, trebalo bi mi neka podrška, trebao bi mi vetar u leđa, eto tebe. Ovo nije bilo baš u jednoj rečenici, ali probao sam to što kraće da kažem, zato što ove stvari ne mogu toliko jednostavno da se kažu. Malo pre sam rekao, sve je energija, mi možemo da upotrebimo milion i jednu reč sad ovde i još 50 lajvova od po sat vremena da snimimo, da pričamo šta smo jedno drugom i kolika smo podrška, ne samo ja, tebi i ti meni, nego uopšte ljudi međusobno, anđeli, podajući. Ali to ne može ništa da se meri sa tom energijom koja se oseti između ljudi. A ti znaš koliko mi bezbroj anđela imamo i zajedničkih i koliko nas je anđela spojilo. Od kada te znam, ja verujem u Okay, anđele. Od kada te znam, ja verujem da postoje. a sad ide i I ovo. hvala Zbog ti što tebe verujem, postoji. anđeli I hvala zemljom svim hode. anđelima koji su sa nama sada ovde. Stvarno, hvala vam. Ja nisam čitala komentare, ne znam da li si ti, ali u Ja principu, nisam ni ja. da. Možemo da vidimo da li je neko nešto pitao. Da. Hvala svima što ste ovde. Hvala vam na pozdravima. Da, Hvala i vam što se ježite. Hvala vam što plačete sa nama. Hvala vam što ste beskrajna ljubav zajedno sa nama. Jao, može jedan komentar, kaže, isto sam volela spavati sa bakom, moja baka je u kući imala knjigu Anđeli u mojoj kosi, wow, hvala vam, ovo mi je došlo u pravom trenutku, bake su nešto posebno, hvala Apsolutno. ti draga naša. Znači, ne, nemam šta da dodam. Bake su Predivno, čuda. predivno, hvala vam svima koji ste tu, čak mi malo mi klizovi komentari. Uspela sam neke da ispratim, videla sam da se neko ježio, neko plakao, neko nas pozdravljao. Naravno. Hvala vam, kao svi smo tu i ja stvarno sve ljude koji nas slušaju i sve ljude s kojima sam povezana i preko ove mreže, stvarno doživljavam onako kao jednu široku porodicu i uopšte ne gledam na ljude, čak i sa ljudima s kojima radim, ja ih doživljavam kao klijente u bukvalnom smislu. Jasno. Nego upravo to, kao prepoznavanje duša, koje smo došle da razmenimo neku uslugu, neku emociju, neku priču. I to je Klijent sve. je samo ta reč u fizičkoj dimenziji Da, koju eto, da. koristimo onako jer mi smo poslovni ljudi. Oh, A hvala. zapravo taj posao koji radimo, to je ono znaš, nešto što mi živimo, nije to više ni samo posao. I to mi je najveći dar, bravo, upravo to što radim, to što živim. Da. Da, I to da, je da, ta da. ona radost i to je ta lakoća koju smo pomenuli na početku ovog live. Ok, sada smo već na kraju live-a. Da, Valjda. zamisli. Kak pre, čoveče. Pa ne znam, zato što je sve sadašnji trenutak, a mi smo prosto tekli sada i ono, Da. nema tu neke mnogo velike filozofije. Hteo sam da te pitam šta imaš za kraj, da ovim našim anđelima koji su sa nama podeliš, kažeš, posavetuješ, iskanališeš, šta god. Da. Ja rekla bi toliko toga, ali ajde neka bude da se grle što više. Da čuvaju svoja krila, da ih neguju, da pre svega osveste da ih imaju, da su rođeni i stvoreni za let, da nisu ništa manje od tih od anđela i da nisu nikada sami. I da makar ponekad u svojoj svakodnevnici, kroz svoj život
postave sebi pitanje i da probaju sebe da pogledaju očima univerzuma, očima ljubavi, očima stvoritelja. Jer ubeđena sam kada bismo samo malo češće sebe tim očima gledali, da bismo mnogo više sebe cenili, voljeli, poštovali, grlili, a onda to radili i sa drugim ljudima. Eto, to mi je došlo da kažem. Može toliko toga, ali... Sjajan savjet. Sjajan savjet, baš rezonujem sa tim. Ja bih samo dodao da vi niste ono što vam se dešava u fizičkoj dimenziji. To je samo iskustvo. To je samo jedino iskustvo koje prolazite da biste rasli. Da bi... Pričali smo malo pre da smrt nije konačna. Plašimo se, ali ona je nepravedno osuđena jer je samo transformacija. Pričali smo x puta, neću sad da načinjem tu temu. Ali mi nismo naš izazov. Ti nisi tvoja bolest, tvoja dijagnoza bubrežne bolesti, ne znam koja je bila u pitanju. Ja nisam moja dijagnoza epilepsije. Mogu da izaberem da budem, ali ja biram da ja to ne budem. Koliko mi sebe ograničimo time, znaš? Ograničimo svoj energetski sklop, ograničimo sebe u potpunosti i naravno da onda ne možemo da živimo obilje i da ne može da nam dođe ni obilje, ni isceljenje. Najvažnije pitanje života, ko sam ja? Počinjemo novu temu. Kad to onako u sebi osvestimo, kad je to nešto čim se pozabavimo, mislim da sve ostalo se složi. Veruj mi, smrti, sva uverenja koja sam promenila sam jer sam prvo promenila uverenje da ja nisam došla ovdje i da sam ja samo ovo telo koje treba da plati račune, da ima hrpu životnih problema i da umre. I to je ključ. To su neki ključevi onako da bismo živjeli sretan, radostan, ispunjen život. To je to. Evo, neću dalje, neću. Stop. To je to. Dobro. Ovaj, vi svi znate gde možete da nađete Anđu na njenom profilu. Nema nikako da vi dođe reč, na njenoj stranici, na njenom profilu arhetipska mapa duše. Ako postoji još negde neki način da te nađu, možeš slobodno reći. Ili način na koji mogu raditi sa tobom ukoliko osete poziv. Tako da izvoli, ako postoji još neki način. Da. Trenutno sam samo i isključivo aktivna na ovom profilu, dakle arhetipska mapa duše i tu onako, i to sam ja otvorila generalno nedavno, možda pre 4-5 mjeseci. Mm-hmm. To je baš bio taj poziv i zbog toga sam ju otvorila, tako da mogu da mi pišu u DM, mogu, ja uvijek onako pozivam ljude da pogotovo ako su tek došli tu, da prvo onako malo pregledaju profil, da iščitaju, da prvo vide koliko to rezonuje sa njima, kakvu energiju oni osjećaju povodom toga i da onda na kontu toga odluče da li žele da se zadrže na profilu, a naravno tek da li žele da rade nešto sa mnom. Trenutno pružam samo jednu uslugu i to je usluga arhetipskog čitanja, arhetipska mapa i sve se o tome može pročitati na profilu, šta to znači, kako se radi i tako dalje. I ono što sam ja odlučila kad je ovaj naš live u pitanju, trenutno ulaganje za tu arhetipsku mapu je 100 eura. Tamo ima na profilu šta se sve za to dobija i tako dalje. Međutim, svim ljudima koji eventualno u buduće osete poziv i želju da rade, a došli su preko ovog live-a ili preko tebe, dakle da li bili tvoji moji pratioci, dovoljno je da napišu samo da se javljaju nakon live-a tvog i mog. I ja sam odlučila da svima poklonim 50% popusta na arhetipsku mapu, što znači da bi bilo 50 eura ulaganja na 100 eura. I to je onako jedan mali dar od mene za sve ljude koji su tu i neki izraz zahvalnosti na svima vama koji ste bili tu, prisutni koji ste naslušali. Tako da, eto, da li sad, da li u buduće, kad god da neko to osjeti, da želi da radi sa mnom, ima taj popust. Ok, Anđeo, hvala ti beskreno na ovom daru. Ja ću se priključiti tebi i reći ću da ljudi koji žele da rade sa mnom pružu predaka. Ako ne znate šta je to, to je... Ako niste, uradite. Da, to je jedna od mojih metoda sa kojim se mi povezujemo sa precima, između ostalo i sa tarot kartama, kroz tarot karte. Tako da svima koji su ovdje na ovom live-u i koji budu, koji su uopće došli do mene preko mog ovozemaljskog anđela, također imaju popust na ovu uslugu 50%. Tako da kogod
oseti poziv, želju, potrebu, dobrodošao je u naša energetska polja i u naš dom. A to je Hvala naše dušo, srce. hvala duša anđelska. Hvala. Pokušavam da dišem. Ali ne ide, jel? Da. Mislim da neće ništa više reći. Još jednom ću se zahvaliti svakoj divnoj duši i divnom biću koje je ovde sa nama. Hvala vam jer svaki ovakav događaj ne činimo samo ja i Anđela, nego i svi vi sa vašom energijom, sa vašim naježima, sa vašim smejanjem, sa vašim plakanjem. Tako da ono, svi zajedno smo jedna beskrajna nit. Hvala vam. Sve vas puno ljubim, sve vas puno grlim i mnogo zahvaljujem tebi na pozivu i svima koji su nam ulepšali ovo druženje svojim prisustvom. Bog vas Hvala. blagoslovio i tebe, Anđele moj. No. Ma.